Aca Dragić je jedan od mlađih ljudi koji je svih ovih dana bio na terenu gde je vatrena stihija mnogo toga uništila. Aco, da li je danas bolji dan u odnosu na ranije? Danas je bolje, pozor na lokaciji od Pičuke je ugašen i pod kontrolom je, dežuramo samo da se ne bi raspalilo opet. Duva, slab vetar i zbog toga. S obzirom da mi to tako određujemo, da li je sve iznad Ojkinaca sada pod kontrolom? Da, da, to je sad pod kontrolom, taj deo je iznad Ojkinaca je pod kontrolom. Sve tamo do Beleđe, je li tako? Da, da, do Beleđe. Ko je tu sve gasio osim vas? Tu su jedinica žandarmerije iz Niša i vatrogasci iz Pančeva i šumari. Šta je najviše izgorelo, Aco? Kleke, nisko rastinje, kava i kleke. Ima li štete kada su šume u pitanju? Pa na ovom delu je samo kod Belega ima malo da je ušlo u šumu, ali nije mnogo nešto. Znači, nigde više vatra ne gori? Kod nas, na Dojkinačkom kraju, za sad ne gori nigde. Dokle, ostajete i dalje da dežurate? Da, da, ostajemo, naravno. I ovi koji su gasili i svi vi koji ste zajedno sa njima? Da, da, svi. S obzirom da smo čuli informaciju da prema Mirđoru je sada najteže, da li će neko od ovih vatrogasaca ili žandarmerije da se tamo priključi ili ostaju tu? Vatrogasci ima tamo iz Pirota, iz Kruševca, iz ne znam koji su spavali i Dojkinci u domu, koji su jutro se kano otišli kamionima tamo ka toplom dolu da pomažu u gašenju. Jeste i vi čuli da je tamo još uvek teško? Pa da, sad sam na stanici su ujavili da je tamo kod Čungurskog vodopada još uvek požar, a da je kod Vurnje tamo da je malo stišano i dalje ima žarišta, ali je stišana vatra.